Ćao šta ima ljudi, dobrodošli u još jednu skoro potpuno cool epizodu. A još uvijek pričam kroz nos. Bio sam prehlađen prethodnih nedelju dana i uopšte nisam mogao ni da pričam, a kamoli da snimam. I još uvijek nos, znači... Ali pitao sam vas da mi šaljete pitanja i sad je vreme da na njih odgovorim. Dakle da krenem. Ajde počnem s ovim. Da li ćeš snimati češće i kada će Minecraft preživljavanje? Ok, na prvi deo pitanja, da, snimat ću češće. Pre svega, trudim se sad da se vratim na onaj raspored kako sam i do sad radio, znači svaki drugi dan da izbacujem po jedan video, tako da to uglavnom bude 3 ili 4 videa nedeljno. Čak sam razmišljao da probam i češće da snimam, imao sam neku ideju da počnem da snimam 5 videa nedeljno, znači da samo 2 dana pravi pauzu, ali za sad prvo da se vratim na ovo staro, pa ćemo posle već vidjeti kako ćemo dalje. I kada će Minecraft preživljavanje? Ne skoro. Evo zašto. Pokušavao sam i ranije da igram Minecraft, čak sam i snimao nekoliko epizoda i nekako nije igrica za mene. Ne mogu nikako da se uživim, ne mogu da uđem u igricu da mi se baš svidi. Ne kažem da je loša igrica, ima ljudi koji samo i snimaju Minecraft na njihovim kanalima i ima svaka čast ako im to još uvijek zabavno, ali meni nije i mislim da nije cool da ja sad na silu igram neku igricu koja mi se ne sviđa toliko. Kako bi se zvao da se ne zoveš ovako kako se sad zoveš? Pa, pretpostavit ću da misliš na to kako se ja zovem, a ne na ime kanala, zato što na ovo drugo nemam odgovor. A kako bi se drugačije zvao? Pa, ja sam rođen 7.7.1993. Znači 7. juli. 7. jula je Ivandan, crveno slovo, praznik, slava, šta god. Tako da moji roditelji kada sam se rodio hteli su da me nazovu Ivan, zato što sam rođen na Ivandan. Ali moji kumovi su imali svoju ideju i čvrsto su rešili da se zove Momčilo, tako da se zove Momčilo. Da li imaš kućnog ljubimca? Evo kako se Lea raduje kad treba da ide u šetnju. Lea? Će da idemo, Lea? Će da idemo? Idemo, Lea. Idemo, Lea! Idemo! Hajde! Da, imam kućnog ljubimca. Imam čak jedno 5-6 mačaka, ali one stalno negdje skitaju po komšiluku, tako da nisam mogao da ih uhvatim da ih snimim. Ok, sad dva pitanja koje ću da spojim u jedno pitanje. Prvi deo kaže šta misliš o Pokemon Go, neki kažu da Niantic uništava igru i drugi deo pitanja je da li će uskoro biti Pokemon Go jer mi je to omiljeni serijal. Ajde prvo The Rock, tebi da odgovorim. Da li će uskoro biti Pokemon Go? Ne znam, ne verujem. Zato što, iako je Pokemon Go i meni omiljeni serijal, i to je čak jedan od najgledanijih serijala na mom kanalu, bukvalno svaki Pokemon Go klip koji sam uradio ima preko 3000 pregleda, iako ja sam imam 1000. Ali razlog zašto nisam skoro snimio neku Pokemon Go epizodu, zato što pa nisam, ja mislim da nisam jedno mjesec dana uključio igricu i uopšte nisam igrao, niti sam nekako, nije da mi je dosadila, ali prosto ništa novo nisu ubacili u skorije vreme i stalno se ponavlja jedno te isto i tu sad ovo drugo pitanje dolazi, da li Niantic uništava igru? Mislim da da, zato što oni zarađuju oko $2 miliona mesečno. To su ogromne pare, sad zamisli šta bi oni mogli da urade sa $2 miliona mesečno, koliko bi samo mogli da poboljšaju igru, da ubace nove stvari, da igra bude mnogo zanimljivija. Oni, od kako su izbacili igricu, 3-4 update-a su možda bila gde je stvarno nešto novo bilo i bilo zanimljivo, inače sve po starom. Tako da Pokemon Go očekujte jedino ako, to jest ne ako, nego kad budu izbacili novi update sa novim Pokemonima, novim evolucijama i kad stvari budu malo zanimljivije da mogu ponovo da igram. Čestitam brate, samo tako nastavi i nađi neku devojku. Ovo nije ni pitanje. Jesi to samo htio mi staneš na muku? Šalim se. Šta radiš kad nema struje? Meditacija? Veoma opuštajuće.
ti mi se u glavi. GTA 5 ili Far Cry Primal? Mislim da GTA 5. Ima toliko puno stvari koje možeš da igraš i da radiš u GTA 5, tako da... GTA 5. Sorry, Far Cry Primal. Ok, pomazio sam slona za surlu. Ko je najbolji basketaš u Požeženu? Ne znam trenutno, ali u moje vreme, kažem moje vreme, osjećam se staro, ali u moje vreme kada smo mi svaki dan išli na poligon i igrali basket non stop, definitivno čovjek koji je bio najbolji basketaš je bio Frta, moj najbolji drug iz detinjstva i komšija, skoro kad bi se srušili jednom dve kuće. Sa Frtom sam uvijek volio da igram i protiv njega i sa njim, zato što je bilo zabavno. Trebalo bi skoro da igramo malo, dok nije pao sneg na polju. Frto, ako gledaš klip, piši u komentarima kad bi mogli na basket. I pozdravi Vuleta. Šta misliš, da li će stići do 1.000.000 suba? Ne znam, mislim, kad pogledam sad, čak i najveći balkanski youtuberi koji snimaju već 4-5 godina imaju tek negdje oko 600.000 subscribera, tako da snimam na engleskom bilo bi skroz druga priča, zato što imaš mnogo veću publiku, mnogo više ljudi koji mogu da te gledaju. Ovako ako snimaš na srpskom, bosanskom, hrvatskom, imaš samo mali region ljudi, Balkan, znači koji mogu da te gledaju i to te ograničava bukvalno da, a koliko god da si popularan, možda ne možeš da stigneš do 1.000.000 subscribera. Nije da ja ne bih voleo da stignem do 1.000.000 subscribera, to bi bilo nešto nevjerovatno. Zamisli ovako veliki gold play button da mi bleje ovako iza glave. Ali ko zna, možda jednog dana. Uvijek treba biti pozitivan. Koji ti je najdraži Pokemon, inače kralj si velika podrška, prstom te od... What? Pratim te, okej. Prstom? Pratim te od kada imaš 100 subscribera, samo napred. Hvala ti puno i da, najdraži Pokemon je Charmander. On je najslađi. Koji ti je cilj na YouTube-u i dalje će snimati GTA? Cilj na YouTube-u... Volio bih kad bi mogao da snimam 5 videa nedeljno. Znači da samo 2 dana pravim pauzu, da mogu više da komuniciram sa ljudima koji me gledaju. Također bih isto voleo da mogu da postignem nekako da napravim neki meetup i mislim da tu mogu da odgovorim na ovo drugo pitanje. Gde je sad ovo pitanje? Znam da me je neko pitao da li ću praviti meetup. To na Instagramu bilo? Jeste, evo ga. Jovana Sečujski. Izvini ako pogrešno izgovorim tvoje ime. Ali da, Jovana me je pitala da li ćeš praviti neki meetup, ako hoćeš gde. Stvarno bih volio da napravim neki meetup, da mogu da vas upoznam lično i da vidim ljude koji stoje iza ekrana i koji gledaju moje klipove. Ali mislim da to neću raditi dokle god ne stignem do nekog većeg broja subscribera, tipa 10-15 hiljada. Zato što bih volio da upoznam što više ljudi, tako da kad se to desi, definitivno meetup. Evo, obećanje je za 10.000 subscribera, pravi meetup. Ako dođem do 10.000 subscribera. Koliko imaš prstiju, imaš li PS4? Pa PS4 nemam, a prstiju imam 12. Kada bi birao da možeš da budeš najbolji youtuber ili najbolji pevač, šta bi odabrao? Pevači definitivno uzimaju veće pare, ali youtuber naravno. Voliš burek? Naravno, budeš to masniji. I po mogućnosti sa mesom. Stvarno si cool i nice youtuber, jedno pitanje, da li bi voleo da snimaš sa svim poznatim youtuberima kao što si ti? Pozdrav. Ja nisam poznat youtuber, mislim, 1000 subscribera stvarno nije toliko veliki broj. Mislim, još uvijek mi se nije desilo da bi neko zaustavi na ulici i bi kaže kao, jel si ti onaj, tako da li sam poznat? Nisam, a da li bi voleo da snimam sa poznatim youtuberima? Naravno. Dao bih Levi Bubreg i Pola Jetre da mogu da snimam sa youtuberima kao što su PewDiePie, Markiplier, Jacksepticeye i Casey Neistat, ali za sad mogu samo da sanjam o tome. Hoćeš li snimati Unturned? Hoćeš li snimati sa devojkom? I ti mi staješ na muku, jel da? Unturned, koja je to igrica? Prvi put čujem. Pa čujem. Ovo je opet nešto kao Minecraft. Pa mislim da je uvijek najbolje biti iskren, tako da iskreno mislim da neću, zato što mi se čini kao da nije igrica za mene. Svakako pogledat ću, pa možda bi se svidio, ali... Šta bi uradio kada bi pronašao jetpack u realnosti? Vjerojatno pljačkao banke ili tako nešto. Bio bi kriminalac, definitivno. Sigurno ne bi iskoristio za bilo šta pametno. Da si ti krava i da ti neko kaže mu, šta bi mu odgovorio? Šta? Kako si počeo snimati za YouTube?
Mislim da sam samo seo i počeo da snimam. Mislim, to je bilo nešto što sam već neko dugo vreme hteo da krenem da radim. Tako da kad sam počeo, onda prosto mi se svidelo i samo sam nastavio dalje. Tako da ako nekog zanima kako da počne da snima na YouTube-u, samo počni. I tu su bila sva pitanja koja su mogla da stanu u ovu epizodu. Opet kao i u prethodnoj epizodi ne mogu da pročitam sva pitanja jer bi onda epizoda bila predugačka. Ali ovako bolestan i prehlađen, drago mi je da sam uopšte uspeo da snimim i ovoliko koliko sam uspeo. Čaj. Tako da hvala svima još jednom koji su mi poslali pitanja i hvala svima koji su kliknuli na subscribe i koji me još uvijek prate. Stvarno mi puno znači. Toliko od mene za sad i mi se vidimo u nekoj sljedećoj epizodi.